Ovo je tvoja goldfish, jel drugo? Nije, ove moje, ove Milicina, ti se moje. Nemojte prste uvlakat tu. Kad im se daje, treba voda mira, kad im se treba stavljati hrana. Nemojte ih Da. We'll Google it. Google it, kad krepaju onda će on biti, joj, vidi nismo im dali ništa da jedu. Dali smo im da jedu. A kad porastu velike, onda ćemo ih baciti na tavu. O, kad će ti Ovo najviše ubacivali ovdje. prijeće i Je li im to food? Znam da ja Viljušku donesem. Na. Ulupaj to. Stavio gačane. Eto. Samo se jedna vidi, eto 2, 3, tamo 3. Moja mestaša me najbolje mestaša. Pogledaj ono ko je stavio. Koji oko? Ja imam goldfish. Imaš ti. O, ljudi. A nemaš pasteline. Zatvori ti to da ne preliješ čeri doli po čilimu. Zatvori to. Ja sam Mora biti stavila gatačko tu. već.